Dragana, vi izdajete za koju kuću? Prvo da nam se predstavite ukratko. Ukratko, bila sam učesnik takmičenja Pinkove zvezde, tako da sam, eto, večeras mi je čast da se predstavim ovde jednom lepom pesmicom u skladu sa duhom ovog festivala. Koju pesmu ćemo čuti od vas? Zapisano srce. Divno. Nakon ovog festivala, pošto je ovo prvi put festival jednog ovakvog karaktera ovde u Bajinoj Bašti, šta je sledeće u planu kada je vaš rad u pitanju? Sledeće je da ispromovišem lepo ovu pesmicu, da se posvetim i dalje svojoj karijeri, da radim i naravno da tražim nove pesme. Recite nam, kako je vaše mišljenje iz ugla jednog estradnog umetnika i pevača kada je ovakvim događajima je reč, da li treba ih češće održavati i organizovati u ovom delu Srbije? Naravno, potpuno se slažem sa vama i delim vaše mišljenje. Ja sam zaista jako srećna i počastvovana pre svega da učestvujem na ovakvom festivalu i srećna kad čujem da se ovako nešto održava, da se malo probudi ovde narod, da se malo i naš narodni melos prikaže opet i sačuva, jeste. To je ipak malo zapostavljeno, tako da se ja nadam da će ovaj divan festival da potraje dugi niz godina.